Da li će oko 3300 đaka upisanih u srednje stručne škole moći da sruše negativni trend nedostataka zanatlije u Srbiji? Zašto su strukovne škole za dalje obrazovanje sve privlačnije od fakulteta? Gost 150 minuta na ovu temu je Miloš Turinski iz Infostuda. Zdravo Miloše i dobrodošao. Zdravo Branko i dobar dan svim mojim gledaocima. Volela bih da na početku prokomentarišem uključenje koleginice iz Čačka. Imala je zaista zanimljivog sagovornika koji je rekao zapravo kada je on počeo da uči da je morao da dolazi i sat, dva pre zapravo zaposlenih. Koliko su mladi danas na to spremni? Da li su uopšte spremni? Da, rekao je da je morao pre gazde da dolazi. Jeste, da, u tri ujutru. Ko bi danas ustao u tri ujutru? Ali to je pravi šegrad. To je onaj šegradski posao koji je verovatno čovjek imao svoje vremeno kad je učio posao, toga nema više danas. Ono što čujemo sada često od svih majstora, pa sad evo ovdje imamo primjer Burekđije, ali nije jedini, nije izolovan slučaj, zapravo imamo kod svih i kod automehaničara i sličnih svih zanatlija, uvek svi kažu da nisu mladi toliko, prvo ni zainteresovani, onda drugo ni posvećeni. Evo sad smo isto to čuli, što kaže čovjek, da su svi na mobilnim telefonima, ali dobro, telefoni su nam negde svima falinka, da kažemo, ti kraljevci vremena i više smo skoncentrični da se dešava negde tamo, nego da budemo prisutni u tom momentu, ono što nam je neophodno. Tako da nemamo dovoljno zainteresovanosti, to je glavna boljka svih sada ovih zanata, baš zbog toga što mladi nisu u dovoljnoj meri zainteresovani da se bave ovim zanimanjima, da se upuste to, da stvarno to rade sa ljubavlju. Nisu ovo ni laki poslovi, a opet sa druge strane jesu sigurno perspektivni u današnjem vremenu. Naravno, nije sigurno lako raditi u pekari i ustati pre svih nas i spremiti da sve to bude kako treba. Ali evo, prema rezultatima prvog upisnog kruga pročitaću, za dualni model obrazovanja više od 55% učenika je odlučila da se školuje za neko od deficitarnih zanimanja. Da li to znači da ipak se sada opet kolo okreće i da shvatamo da bez zanatlija ne možemo ništa? Ja se iskreno nadam da je tako. Ovo imamo sad neke prve pozitivne pomake na tom polju. Evo vidimo sada i te rezultate što si sada i pročitala. Vidimo i negde neke brojke za određene neke smerove za koje nismo imali interesovanje. Kad kažem nismo imali interesovanje prethodnih godina, mislim na apsolutno nismo imali. Pa smo imali neke smerove sa nula upisanih u prethodnim godinama. Ove godine su i neki od tih smerova čak dobili nove đake, da kažem, i moći da se održe zapravo smerovi, na primjer košarski. Bio je 0-0 prethodnih svih godina, ove godine i postoji tu jednocifren broj i dalje, ali to su sve neki pozitivni, da kažemo, trendovi, da mladi sa jedne strane prepoznaju i tržište rada, šta mogu da ostvare po završetku školovanja, sa druge strane i to dualno obrazovanje, ta stimulacija koju nudi i država u vidu financijske nadoknade, ja mislim da i tekako znači, i to sad kada spakujemo jedan miks, mislim da može da donese. Nadajmo se da ovo postane sad trend i da u narednim godinima imamo sve više i više zainteresovanih upravo za sve ove smerove o kojima pričamo. Šta misliš sada kada su studenti, odnosno đaci, negde na praksi, kada je u pitanju taj model dualnog obrazovanja, koliko njih zapravo odustane jer shvati zapravo šta znači raditi neki zanat? Možda imaju neku drugu sliku o svemu tome. Pa to je super zapravo period da stvarno može da se stekne prvo slika o tom budućem poslu. Prvo, sigurno ćete dobiti neko praktično iskustvo koje vam je automatski jako lako primenjivo nakon što završite školovanje, a samim tim ćete tu i vidjeti da li je taj posao za vas ili ne. Ili mi možda stvarno imamo neku iskrivljenu sliku o nekom poslu, mislimo da je mnogo lakše nego što zapravo jeste. Evo, samo da pogledamo i ovog posla, Burekđija, sad si malo pre spomenula da treba zaista se ustaje u 3 sata, evo ujutru 4, da se krene, ili se stvarno se radi često i tokom cijele noći, nije samo od 3, nego radite tu treću smenu da bi ujutru to sve bilo spremno. To zaista nije tek tako lako da dođeš, odradiš par sati, zaradiš ogroman novac i odeš kući. I ima i tu istine da se mladi onda tu premišljaju čime bi se zapravo bavili, pa se možda i opredele za neko drugo obrazovanje ili za neke druge zapravo smerove. Nastavit ćemo naravno sa temom. Ponovo ćemo uključiti Andrijanu Radičević. Andrijana, koji su razlozi za to što se srednjoškolci manje odlučuju za studije? Pored kvaliteta obrazovanja, visokih školarina, životnog standarda, koji su još razlozi za to što su srednjoškolci nezainteresovani za upise na fakultet? Reći će mi predsednik Foruma srednjih stručnih škola, Milorad Antić. Dobar dan. Dobar dan. Pa srednje stručne škole, naročito ove godine, su postali izuzetno popularne. Čak u pojedinim školama, navešću primjer, Srednja turistička, gde je konkurisalo 5-6 učenika na jedno mesto. Znači, tamo gde nije bilo popunjavano i gde nije bilo
gde je bilo uvek slobodnih mesta, sada je na neki način puno. Ekspanzija za srednje stručne škole nastala kako smanjenjem učenika od 30 na 28, takođe i svaki mlad čovjek želi da se osamostali, neki način dođe do zarade, da može da rukovodi i upravlja svojim životom. Takođe, jako bitna komponenta je što oni mogu i dalje da studiraju, odnosno strukovne studije da upišu i da napreduju tokom svog zanimanja, znači da idu korak po korak uz praktičnu nastavu. Ono što je takođe bitno, i to je to dualno obrazovanje koje na neki način daje učeniku prednost da nauči praktičnu nastavu uz određenu svotu novca koju će dobiti od poslodavca i nadoknadu koju će dobiti od države. Znači sve su to elementi koji utiču da se izabere srednja stručna škola. Čak i zanati koji su u vreme izuzetno popularni postali i zanati koji će neki način činiti brzu žalud. Nije samo kod nas tendencija da se upisuje manje na fakultetu, to je svuda u svetu. Svuda u svetu mlad čovjek želi što pre da se osamostali, da na neki način ima svoj novac u džepu. Koje su prethodnih godina bile najpopularnije srednje stručne škole? Koji smerovi? Pa evo da vam kažem, maser, frizer, kuvar, kelner, to su sve zanimanja koje su bile tražene i koje su tražene i tražilo se, recimo, bukvalno se dešalo 1:2 ili 1:3 da konkuriše za taj radno mesto. To su, ja sam nabrao 5-6, ali sad je, recimo, i automehaniča zanimljiv. Nije automehanič sad da ste prvi od glave do pete, nosite računar i tačno znate šta vam hvali i kako vam hvali. Takođe, autoelektričan. Hvala vam puno, gospodine Antiću. Dakle, čuli smo, interesovanje mladih za srednje stručne škole je poraslo upravo iz te želje da se što pre osamostale, samim tim i zbog materijalnih troškova, dakle, jer su fakulteti i sve studiranje koje iziskuje skupo, a takođe, nakon toga, oni mogu mnogo ranije da dobiju posao. Hvala ti, Andrijana, naravno i tebi i tvom sagovorniku. Miloše, koliko je mladima, nekako se uvek stiče utisak da kada govorimo o mladima, da im je možda negde prvi motiv finansije zapravo i da upisuju fakultete koje donose finansijsku dobit neku brzu ili sad zanat? Pa mi smo imali dugi niz godina i kada smo pitali mlade kroz naše istraživanja šta su najbitniji faktori prilikom odabira i posla i poslodavca, uvek i na prvom mestu negde su bili međuljudski odnosi, mogućnost napredovanja i odnosa nadređenim. Znači, želili su i da uče, a tek i na negde treće, četvrto mesto bila visina zarade. I onda smo imali taj obrat, i evo obrat i dalje traje, kako je počela ta neka finansijska kriza. Svi su istakli i zaposleni, i mladi, i nezaposleni, svima je plata na prvo mesto. Znači, zavisi od trenutnih uslova i situacije koje je, kako kod nas na tržištu, ali tako i globalno. Tako i mladi isto posmatraju. Evo i ovde vidimo, kad pričamo o tim faktorima, odakle sada odjednom povećano interesovanje. Mi smo dugi niz godina pričali upravo o tome, evo i sada spominjamo da nemamo dovoljno, zapravo nemamo dovoljno onoliko koliko tržište iziskuje. Ali mladi su počeli da osluškuju i upravo da gledaju sve ono gde mogu prvo sigurno da se zaposle, a onda samim tim da imaju visoku zaradu. Tako da sigurno jeste jako bitan faktor i tu u taj ceo miks i ubacuju ono ka čemu su skloni. Znači, nije više pošto poto. Svojevremeno smo i isto pričali i ti i ja da svi su želi da budu programeri. Evo, ove godine imamo, videli smo i sada po rezultatima i upisa u srednje škole, a i na fakultete, da imamo smanjeno interesovanje za upravo za školovanje kao ovim smerovima. Nije sada to da nema zainteresovanosti, samo mladi gledaju i druge opcije, ali veća konkurencija je samo to gde su svi jurili da bi dobili laki siguran posao, pa su sada počeli da gledaju koje su i dalje šire opcije. Nije više samo IT koji će vam doneti zaradu više hiljada evra, sad su to i ove, mnogo puta sam i rekao da zanati sigurno mogu da stanu, bar sa zaradom rame uz rame sa njima. Naravno, naročito što su mladi nekako i hrabriji nego starije generacije, pa sigurno bi i pre ušli u neki sobstveni biznis i na taj način ostvarili. Sigurno ima do toga. Ova mlada generacija, ono što ja volim da kažem, zna jako dobro šta neće. Sa jedne strane, sa druge strane, znaju zaista šta žele. Mi smo nekako morali da se i probijemo kroz tržište i tražimo negde svoje mesto i da ostanemo možda na poslu koji nam nije odgovarao u tom momentu zato što nismo imali dovoljno izbora. Sada izbora ima. Zarade su poprilično, pa za većinu mesta onako kako
to treba da budu. I tako da mladima je sada nekako, sva polja su im više otvorenija nego što su bila generacijama iza. Jasno. Takođe je i turizam u ekspanziji. Šta misliš, koliko je tome doprinalo, da kažemo, i ekspanzija travel blogera? Pa jeste, ima, sve to utiče zapravo i na percepciju kako gledamo kao određenim zanimanjem. Ako neko uzme da promoviše određenu profesiju na pravi način, na pozitivan način, sigurno i kod ostatka mase negde probudi interesovanje. Sa druge strane, zaista se i turizam, kako prvo na prvom mjestu, sigurno i kod nas se razvio u posljednjih sigurno 10 godina. A sa druge strane, ono što znamo sigurno jeste da je i u susjednim zemljama izuzetno su traženi stručnjaci upravo iz ove oblasti. Evo, samo pogledamo prve komšije u Hrvatskoj, oni su zaista, ko što mi pričamo o deficitu zanatlija, kod njih na te zanatlije idu i turistički radnici. Baš iz razloga zato što imaju izuzetno razvijen turizam. Tako da ni to ne treba da nas čudi. Ono, sve to ide upravo u sklopu onoga šta tržište traži, gde mogu lepo i lako da se zaposle. Jasno. Također je i sagovornik u malo preuključenju pomenuo maser, frizer, kuvar, kelner. Da, dakle, sva deficitarna zanimanja, sve o čemu smo zaista pričali. I ako, evo, ajde da pustimo, ovo je, da kažemo, prva godina kada slušamo o nekom pozitivnom trendu, pa ajde da to sačekamo i naredne godine i da to stvarno zaživi i postane trend. Da imamo i sledeće godine još više zainteresovanih. Jer ovi mladi sada i ovu priču sada što slušamo, stvarno možemo da podstaknemo i ostale mlade koje će možda upisivati narednih godina, da i tekako imaju opcije gde mogu i da se školuju i da zaista nije sramota raditi sve te poslove. Kada govorimo o zanatima, znamo svi koliko su skočile cene majstora, sad o kojim god da govorimo. Da li to znači onda možda da u budućnosti, ukoliko više ne bi bilo deficitarnih zanimanja, negde bi se i cene stabilizovale? Moralo bi to da se desi. To je taj sistem ponude i potražnje. Sada znamo da ih nema, samim tim i na listama smo čekanja kod automehaničara, kod molera, kod frizera i samim tim onda mogu da oblikuju svoje cene sprem toga. Kada ih bude bilo, ako ih bude, nadamo se da će ih biti dovoljno, samim tim će to donosi neku stabilizaciju i u cenama i neće svako moći da stavlja tek tako cenu koju želi samo zato što zna da je potreban. Jasno. Ja mislim da sada ni jedna žena ne može da nađe termin za sređivanje noktiju. Pa eto, to ide prilog. To je sada nemoguća misija. Koliko opada važnost diplome fakulteta i koliko danas to poslodavci traže i cena? Pa zavisi. Uvek moramo da gledamo, postoje različite struke. Evo sada zamislite samo da pričamo u kontekstu pravnika ili lekara. Naravno da je diploma presudna i da morate da je imate. Ali sa druge strane, evo, malo pre sam spomenuo IT, da imamo taj negde pad u broju prijavljenih potencijalnih studenata, negde za oko 1500 spram prethodne godine, ali to ne znači da ne postoji interesovanje, samo da postoje alternativne metode u smislu neformalnog obrazovanja. Vi sad možete da završite prvo samostalno, da završite neki kurs i samo da budete samouki, da napredujete iz dana u dan sami bez zvanične diplome. Poslodavci, na primjer, iz IT sfere, i to kako gledaju samo ono što vi donosite, što vi znate, a ne šta ste završili. To isto možemo da primenimo na neke oblasti, ali ne svuda. Negde nam i dalje znači to formalno obrazovanje i diploma, dok za neke druge zaista možemo da prođemo sa kursom i sa onim znanjem što možemo. Sad kad pominješ kurseve i samostalno učenje, zapravo obrazovanje, čini se nekako da u poslednje vreme sve više, ajde da kažemo, starijih od možda 35-40 godina, upravo potpuno menjaju profesiju i bave se nečim za što se nisu ni školovali, niti radili, nego se upuštaju i u 40-im godinama, pa možda i stariji za nešto potpuno drugo. Koliko je dobar taj način u smislu doći do zaposlenja? Da li poslodavac želi da primi nekog od 45 godina koji je završio neki kurs? Pa da, ali to smo upravo imali problematiku sa, da kažemo, sa starijom generacijom, zato što nisu imali potrebne kvalifikacije ili ih je možda vreme negde pregazilo u nekom momentu, pogotovo kada su u pitanju digitalne veštine. I sada sve ove, samo da se vratimo, od 2020. imali smo i ranije, ali 2020. je neka krucijalna bila za sve što je online. Mi imamo gomilu online kurseva koji su nam i besplatni i lako dostupni, sa druge strane koji se i plaćaju, da vi možete jako lako da savladate sve ono što vam nedostaje ili nešto novo, ukoliko želite u nešto novo da se upustite. I to može zaista da vam donese samo tu prednost i konkurentnost na tržištu rada. I to je ono što vam je nedostalo. Vi imate neki svoj radni vek iza sebe i imate neka znanja i iskustva koje ste sticali tokom tog radnog veka, ali sad ste nadogradili to
uz pomoć kursa, da li je to jezik, digitalna veština ili bilo što slično. I to je ono što je vama nedostajalo pre kod poslodavca, a sad znači poslodavca da bi vas zaposlio. Tako da nikad nije kasno zapravo, da li imali 20, 30, 40 ili više od toga godina, sad pogotovo u današnjem vremenu, sve ono što vas interesuje možete jako lako i da pronađete i da doprinesete i tom svom CV-u i svom znanju i iskustvu. E, bravo, i to si baš lepo i rekao za kraj, da za učenje nikad nije kasno. Hvala ti najlepše na današnjem gostovanju. Hvala i tebi.